Sada će kralj morati da se okrene narodu.
Možda će pustiti političke krivce. Hoće li tata biti pušten? Moj muž sedi na robiji otkad sebe bez presude. Možda će ga ovo spasiti. Pa tata će doći. Jel te da će doći? Čuti, Bela, da ne uretnemo. Da prekinemo čas kad je takav trenutak, da krenem ja. Lično! Nemojte, gospodine Iliću, odmorite se malo. Ne žurite se, gospodine Iliću. Zorija! Gospa Kleopatra. Gospa Kleopatra. Tako je bilo kršteno ime gospođe Matović. Ona nije u svemu delila demokratska ubeđenja svog muža. Po njenom mišljenju, jedan siromašak treba da je zadovoljan što ulazi i u dečiju sobu. Inače je sirotinji mesto u kujni. Ali tog dana htela je pokazati tom đaku da ona nije mači kaša. E, upoznala sam ja nju, gospodine Iliću, da. Ona ima već brak iza sebe i nas dve smo iz istog kraja. Ja, uvek je bila lepa žena, nema šta, i mislim da za kraljicu i nije neki materijal. O, Bože, gospode, a gde to ima da dvorska dama postane kraljica? Evo, vi volite jabuke? Što su divne, samo da znate, nisu mnogo rodila ove godine, pa su krupne i vrlo lepe. Ja, da znate, gospodine Iliću, kako smo se mi napatili. Selidbe, otpuštanja iz službe, bežanje u inostranstvo, hapšenje. Ali nadam se da će sada sve to proći. Vidite, moj, on je uvek bio antidinastičan. Uvek je voleo slobodu i pisao je članke po tim listovima iz opozicije. Ma to vam je uvek tako u politici. Nađe tu žene, plebeju, udovicu, stariju od njega 12 godina. Kralj Milan to sigurno nikad neće prostiti. Ovaj narod vrlo dobro znade da je stvoren samo kralja radi, da mu daje poreze i hvale. Da ga slavi i porizno kadi. Ne, ja ne mogu da razumijem takav brak u običnim prilikama, kamoli kad je u pitanju presto. I ti si mi nekakav progresivac. Pa zar se mi ne zalažemo za rušenje bračnih konvencija? Zalažemo! Zalažemo. Gospodin Ilić, da? Niste uzeli jabuku. Da. Ali ona ne zna jesi li živ ili si mrtv. Pa, dobro, pisat će. Piši majci, piši majci, molim te. Majce, otkad je otac umro, ja sam prekinuo sve odnose sa njom i sa sestrom. Reci joj slobodno da moja noga više neće prekoračiti njen prag. Anice, da idem ja. Da te upoznam. Ovo je moja drugarica, Višnja Lazarević. Drago mi je. Čedo Mirilić. Pa Čedo, što mi nekad ne dođeš? Ja ti živim tu u prvaku ćeliju.
Evo sad bi mogu da se vratiš do mene na kavu. Sad nemam vremena, sad. A da ispratiš višnju? Pa, ako gospođica nema ni ništa protiv. Šta mogu imati protiv? Pa onda idem ja, višnja. I piši majicu čega. Hmm. I vi na leto svršavate školu? Da, da. I šta mislite posle? Učiteljice? A ne. Zapravo, ne znam. Ja se nisam zbog toga upisala u školu. Nego zbog čega? Pa u Čačku nije bilo više škole. A otac se složio da ne treba da sedim dokona, pa... Tako da... Posle završene škole trebalo bi da se vratim u Čačak. I sad ćete pristati da sedite dokona? Pa ne. Završit ću devojačku školu da pomognem moj... Devojačke škole, ne. Devojačka škola nije dovoljna moderna žena. Ne. Ne. Uska je. Nepraktična. Nesavremena. Ne daje pozitivna znanja. Treba hrabro poći ka idealu nove žene. Vi govorite o idealu nove žene, ali ja nisam sigurna da je meni dato da to iznesem. Dato? Zar ćete stati na putu emancipaciji? Anice! Da? Šta ti misliš pošto svršiš školu? Čudno da me to pitaš kad sam ti toliko govorila o tome. Ići ću za učiteljicu. Naći će mi zaposlene, vjerovatno negdje na selu. I ti se nisi predomislila? Pa ne, Višnja. Ja to dugujem mojima. Oni zavise od mene. A ja vidiš, ne znam šta ću. U Čačak ću se vratiti. Valjda, udati vjerovatno. Ali, htjela bih na nešto, a ni sama ne znam šta. A, Čedomir ti je brat? Da, njegova majka i moje su rođene sestre. Pa vrlo je učen čovjek, jako pametan. A o čemu ste govorili? O emancipaciji žena. O čemu? Anice, o emancipaciji žena. Čede emancipacije. Joj, Višnje. E, koga, ne znam skupo bi ga platila. Čekaj, da ti njemu ne zavidiš što je velikoškolac. Molim te, šta ti pada na pamet? On je obrazovan čovjek. Savetuje mi da produžim školovanje i da stupim na filozofiju. Filozofiju? Pa i u pravu je. Devojačka škola ne daje pozitivna znanja potrebna modernoj ženi i ja hoću da se obrazujem do kraja. Hoću da budem na visini vremena u kojem živim. Ja vidim da on ostavio veliki utisak na tebe. Čekaj, ja sam dolazila juče popodne, ali te nije bilo kod kuće. Pa ipak mu zavidiš. Ne, Višnja, ti znaš da mene život nije mazio. Pa poziv seoske učiteljice nije ni meni bio krajnji ideal. Pa da, mila, ja o tome i govorim. Zašto onda zastati na putu emancipacije? Možda sam i ja imala želja i to više nego ti. Ali ja se moram miriti sa stanjem stvari i sagnuti glavu pred potrebama porodice. Ti misliš da sam ja iracionalna? Ne. Ali moram da te upozorim. Nama trebaju žene na visini naših dana. Žene oslobođene svih predrasuda. Da, ali red je
da pomogne majici. Naša kuća je velika i sem toga posle mene na red dolaze moja braća. Ja sam već dosta očevih novaca potrošila zbog škole. Nemojte gledati na te gluposti, na novac. Pogrešit ćete. Zašto se ne ugledate na Rusinje? Čivo! Zašto da se ugledam na Rusinje? Preplavile su univerzitete po Evropi. Sada stupaju u najniže slojeve društva da bi ga podučili, da bi ga prosvetlile, da bi mu olakšali bedu. Nema rada od koga se one stide, nema ničega od čega bi ih uhvatio strah. Vi ste puni pametnih reči. A zašto nešto ne pišete kad tako lepo govorite? Ma, još je rano. Ne znam. Ja bih to sigurno vrlo rado čitala. A treba mi još rada, još čitanja. Dobra, jeste li probali? Pa, više puta uzmem pero da zapišem ideje koje mi prolaze kroz glavu i izgledaju mi sjajno. Čini mi se kad god uspem, tad osetim beskrajno zadovoljstvo koje se ne da opisati. U razgovoru, u dugim pogledima, slučajnim dodirima, odmakli smo daleko od grada. Ala je lep ovaj grad, onda potok, tamo šuma, čedo miri vi. Skrenuli su s druma, na zemlju senka pala, vetar je postao vihor, skinuo mi šešir s glave, haljinu zadigao gore. Tada sam joj rekla,
kako sam čitala u jednoj knjizi, da ima stvorenja koja uđu u naš život i potpuno ga pometu. Zbog njih onda promijenimo svoje namjere, ideje, planove, potpadnemo pod njihov uticaj. Oni onda postanu naši savjetodavci. I zapovijedaju. I šta onda ostaje od te slobodne volje i te silne... Emancipacije! Emancipacije koju ona toliko govori. Višnja! Koliko mi je drago zbog tvog uspeha, toliko žalim. Jer ovo znači da ti odlaziš. Ja ću se vratiti. Ne. Ti se nećeš vratiti. Vidjet ćeš. Ti nećeš biti dovoljno jaka da se izboriš za svoje pravo. Ha, moje pravo. Ali gde je tu moja dužnost? Pravo pretpostavlja borbu. Jednoga dana tamo ćeš se odlučiti za nekakav konvencionalan brak i đavo će znati da li ćeš te sačuvati od onog što sam ti govorio. O slobodi. Čito. Dokle ide sloboda? Pa je li sloboda ukinuti sve veze između oca i kćerke, majke i sina? Da. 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 Ti si patrijarhalno vaspitana, zato je normalno da ti moje ideje zvuče kao anarhizam, a to više to nije ni važno. Ali čekaj, ali mi ćemo uvek ostati prijatelji. Da, da, prijateljstvo. Prijateljstvo koje se smatra da je večito, a koje život raspe kao plevo. Čedo, pa nemoj tako. Pa, naše prijateljstvo je... Šta? Više od prijateljstva. Hajde, srećna dušo, ti ponovo u život odakle si i došla. Ti ćeš u tvom Čačku sigurno naći dovoljno posla da tvoj život ne bude izlišan. Jasno je da Čedomir govori iz lične frustracije. I naravno da ovako nešto biš ne uvrijedi. Ali, ako ti tvoja sreća dopusti da misliš na ono što je prošlo, seti me se. Makar po onome što je bilo lepo. Poljubac si, nekada ne usim. Već na onu rumen po obrazu. Višnja se strese. Obraz je zabolio kao da ju je Čedomir ujel. Ne. Višnja! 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 Zdravo, Višnja! Zdravo! Rado je! Dobrodošla kući! Bolje te našla! Ha, ti u Beogradu, jes dobro? Ajde! Ajde! Pažija, pažija! Promisli! Zar je Ristića samo danas u čast škole prosvete? Razvilo se crno vreme opadanja, nabojao šljam, razvrat i poroci. Podigao se truli zadan propadanja, umrli su svi heroji i proroci. Razvilo se crno vreme opadanja. Od pandura stvorili smo velikaše, dostojanstvo podeliše idioti, lopovi nam izgrađaju bogataše. Mračne duše nazvaše se patrioti, od pandura stvorili smo velikaše. Srbijo! Imaš toliko budala da se za 50 godina ni jedna ne razgubilo bi vas dovoljno budala. Čuti,
budalo, čućete neko, ej! Gasi. Znaš ti Matovića? Matovića, profesora u čijoj kući držim za sebe. Jojcu. Da, jel znaš da izlazi sa robije? Nije, bravo. Evo kao da već čujem škripu otvaranja opsanskog grada. Čitanje ukaza o pomilovanju. A tamo u njegovoj kući na Vračaru očekuje ga njegova porodica. Oni će mu pričati o mnogo čemu, o mnogo kome, pa i o mene. Njegova žena je brbljiva, ali njegova čerka, Bela. Gospodin Čedo! Da? Vi se uopšte ne služite kolačima. A jeste ih vi pravili? Nisam. Ne? Aha, a hoću napraviti, može u nedelju. Da. Pa da li se to pred vama pojavila vizija Beline glavice sa osmehom deteta razmaženog i šiškicama po čelu, je? Taj Matović ima da sigurno veliko uticaja na razvitak. Taj se događa... Nemoj da menjaš temu, Čedomire. A Višnja, i dalje imaš te dve devojke. Slušaj, Matović je uticajan čovjek, hoće dati slobodu štampe, slobodu zbora i dogovora, razumeš? Počne si da kalkuliš. Slušaj, ja ponosno nosim svoju sirotinju. Hoću da stvaram život po svojoj volji. Malo je ljudi koji stvaraju život po svojoj volji. Htio sam da to i više ne može. Koliko je malo takvih žena, žene. Pa žene primaju filozofiju kojim se predaje, muža kojim se daje, veru kojim se propoveda. Reč sloboda za njih je smisao zla. Zla! One ne znaju za nju. A one koje je naziv, one su kao mušice. Kao mušice lete, koje se lepe uz prozorsko okro. Njima treba otvoriti prozor da vide šta je sloboda. A one koje ne nazivu, one će ostati baba devojke, mušice, se baba... Pa pogledaj, ženturače, ko zna šta je mogu vidjeti svojim mrežitim mokicama? Pa trenutno vidim dva simpatična mladića koji govore gomile gluposti. Evo. Višnja. Evo je predmet tvojih snova i horoskopa. Gospodice, trešnja! Gospodine Zarije. O, pa, kao, pardon, kao što kaže onaj pesnik, onaj stari pesnik. Dugo ti pričam, zanesen u žaru. Budućnost je našo što se drsko krije. I onu pesmu, srećenu me paru, u zemlji da nikad tame ni... Pa gde ljubava vlada, gde stanuju žudi i sve što Dragan svojoj dragoj taj, ko ti pričam dok zadrhte grudi, dok se novi minu priđu ustisaj. Zarija! Joj, gospodice, moram neke kisele paprike da kiselim, misle... Dorsi. Ja ne mogu da verujem da se ti vratila. Pa muke sam videla dok moji nisu pristali da se vratim. Ovaj... Tata još koje kako, ali... Majka udarila u plač, pa zapomaže po kući. Čedo, ja nisam popuštala. Zapretila sam da ću ih ostaviti. Odreći ću vam se, govorila sam im javno preko novina, da ceo svet vidi kakve imam roditelje. A uželela sam se Beograda. Jel ti žao Beograda? Ja ću se vratiti.
Hoću da se emancipujem na filozofiji. Našim ženskinjama treba pouke. A filozofija? Čekaj, Radoje. Pa zar ne bi i ti za napredak? Ono je. I znaš da ću da dignem centralu? Di? Na Moravi. Tebi prvo i kazujem. Vi. Pa, ja se nadam da ćete narod razumijeti. Ne treba da me neko razumije. Naši ljudi su prosti. Jesu, no. I zato kažem, nek moderne ženskinje brinu svoju pravu brigu. Nek nauče svog muškarca luksuzu čistote. Nek mu omile kuću više od kafane. Višnja. Ne treba... Kako je lepo ovde. Da. Ja sam mnogo srećan što se vratila. I... Želeo bih da mislim... Da sam ja uspeo da se ti vratiš. Pa, ko zna, Čedomire. Možda si ti. A možda je emancipacija. Dobre! Ej, dobre! Drugarice, draga moja mila, Višnja, ništa ne više, može ljepo da bi moj.
Nisam to mislio, Kišća, nego... Plašim se za tebe. Nema ti šta da se plašiš. Što možeš ti, to mogu i ja. Kišća, ali... Ovo su ulične borbe i pendrec, i policija. Čedo, ali ovo je naša politika, naše uvedenje. Pa, moja revolucionarko! Thank you.
Privlačen za posete, da ja stvarno više, Jovane, ne znam šta ću se gustiti. Ajde, molim te, Kleopatra, šta ću? Dajte novine. A nemoj mi novine, Bože. A naročito sa onima, Jovane, dok si ti čamio tamo na robi, zaobilazili su našu kuću kao mesto nečastivi. Nemoj, pa ne treba ljudima zamerati što su bila zla vremena, molim te. Jovane, ja. Ta tvoja velikodušnost je i oterala tamo. A gde me je oterala? Tata! Molim. Gospodin Ilić? On je dolazio kod nas i ranije. Drago mi je, drago mi je. Pa nemoj, nisu ljudi krivi, Kleopatra, što su bili uplašeni i imali protivna ubeđenja. Da. Vidite, gospodin... Ilić, tata. Lići, Domirče Lići. Dobro, nema tada. Ne. Znate, gospodin Iliću, dok sam bio u apsu, ja sam dugo razmišljao o tom problemu, znate, i došao sam do zaključka Da ta velika zla, ona se ne čine namerno, onako s predumišljenjem, znate. Da. Već više rekao bih iz ljudske ograničenosti. Dobro, da, Jovane, iz ograničenosti. Gospodin Ilić, ja pravim kolače. Hoćete da lizete film? Kleopatra? Molim. Ovom jadnom mladiću treba povisiti platu. Život je skup, a mladić mi izgleda dosta vajan. Znaš šta, Jovane, ja sam to nešto mislila, samo žao mi je nekako para. Boga ti, Kleopatra. Pa dobro, Jovane, nek on dolazi kod nas na hranu, kod jedemo svi biće iza njega. Nego, šta misliš da mi umjesto povećanja plate mi damo njemu onu sobu u avli, a? Ne, moju sobu! Ajde. Mladene! Ne diraj, deli. Bolje se ugledaj na gospodina Ilića. Slušaj, Jovane, u njoj držimo samo nekoliko venaca luka. Dobro, a šta ćeš mu za stvari? Hajde, Boga ti na tavanima starog mebla koliko hoćeš. E pa to. I tako je počelo. Novi stan i hrana. Na meštenje kako se samo može poželati. Svi su ga hvalili. Posebice je Bela bila ljubazna. Ona je razumevala da je siromaštvo jedan nedostatak. On siroma, a ja hroma. Verovala je da su tako ravni jedno drugom. Gospodin Iliću? Da? Čujem i vi ste u politici, je li? Da. Izvolite. Zahvaljujem. Vidite, ja sam u politiku ušao još početkom 80-ih godina, kad je narod bio pod mučnim posljedicama dva rata, a... Izvolite, sedite. Zahvaljujem. A grabljivi i pokvareni činovnici vladali zemljom ko gospodska klasa, koja je na narod gledala ko na gomilu gejaka.
A ja sam pak prihvatio ono staro uvreženo mišljenje da Srbija za sve što ima duguje samo svom seljaku. I ništa nije moglo da me spreči u toj mojoj borbi za narod, ništa. Vidite, mladi, gospodin Iliću, radikalizam nije za mene bio samo politika, jok, more, jok. On je bio više nešto kao religija, rekao bih. Ali eto, vidite, posle 20 godina moje borbe za taj isti narod, ja vidim kraljevstvo pretučeno narodnim bunama i stalnim skandalima na dvoru. A i ja nisam prošao bolje, nisam. Izašao sam iz zatvora, ostareo, poremećenog zdravlja, hromih ideala. I zato sam sada postao oportunist. Oportunist? Gospodine Matović. Da, oportunist. Vidite, mladi gospodin Iliću. Vi ćete iz škole ući pravo u život, ali ne bojite se. Ne bojite se života, prihvatite ga. Pa znate kako vam je to sa životom, to vam je ko s plivanjem, znate. Naučimo plivati kad kuražno napustimo plićaka. Čekajte, gospodin Iliću. Uostalom, zašto stalno trčati za kritikom, za rušenjem, za duhovitošću? Skepticizmo. Razumete? Tata, večer je gotovo. Žive. Šta je? Šta je? Raspušćam se klub socijalista, visokoškolaca. Ne razumeš, Zarija. Jok, ja razumem. Trt mrt, život ili smrt. Grupa visokoškolaca, socijalista, socijalista. Znači da želite prijateljije društvo, oportunista, socijalista. Znači da smo mladost progresivna. Da dolazi do razmimo i laženja. U pitanjima takvih je odnosno kanulanizma učinovanja s neprijateljem. Ne, ne, to nije šurovanje, ne. Šurovanje, to nije šurovanje. Ne, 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 ne. Da, to je pravo šurovanje, da, da, to je pravo šurovanje, šta će reći. Oni će reći da to su realne okolosti. Ulazi do razcepa, samo što nije tu. Da će je tu razcepa, razcepa. Lažete. Lažete sve, lažete sve.
spavati na mitingu koje je građanstvo priredilo u korist izbora Srbina vladike u Mačedoniji! Predsjedništvo je predlagalo da se to uzdrži od te patriotske manifestacije, s razloga što je proleteo sve jedno koji će ga kapitalist eksploatizati Srbin ili Turčin. Jedan deo članova suprotstavi se tom predlogu odlučno, navodeći da socijalizam ne poriče narodnost. Tako je. A specijalno srpskoj narodnosti u Turskoj vera predstavlja veliku činjenicu. Tako je. Smatrovni gazdrava prešlo se na lične zađenice i grnje. Sve vas bio. Jedan manji deo. A mi smo osnovali radikalni klub. Čedo! A Višnja je ostala dalje na barikadama. Ona je išla u krajnost, kao i sve žene. I nije mogla da razume svog druga. Kud dolazi ova promjena? Višnja, nije promjena. Ja nisam prestao biti socijalista. Šta to znači? Pa, znači... To znači da mi ne razumeš. Ne razume! Višnja... Ovde... Mi još uvek nemamo baze. Treba prvo stvoriti političke slobode. Treba od ove orijentalne satrapije načiniti pravnu državu. Ja ne znam kako o tome nismo ranije mislili. Ja, recimo, kada bih živeo u Belgiji, u Engleskoj, u drugim industrijskim zemljama, ja bih se sad posvetio klasnoj borbi, ali ovde, Višnja... Renegat! Nemoj tako, Višnja, pa ti me znaš. Pa manipulant! A kao što si lako napustio socijalizam, hoćeš li ti tako i mene jednog dana ostaviti? Ti to sad samo govoriš da bi me kaznio. Da! Ovom izdajom si izgubio moju naklonost. Višnja, nisam te izdao. Pa kako ti to još ne razumeš? Ma ne govori mi da sam gluplja od tebe! Dobro. Nisam to ni rekao. Evo, šta treba da uradim? Šta? Vrati se nazad na crvenu stranu. Ja sam uveren da je moja politika ispravna. Pa Višnja, pa daj smekšaj se, pa ti si žena. A ženama šta? Načelne razlike ne bi trebalo da predstavljaju veliku smetnju. Pa toliko o tvojoj emancipaciji. Ne. Ovako ćemo. Ja ću nastaviti borbu. A ti... Pa znaš šta, ti požuri da ti se ne ohladi supa. Na stolu gospodina Matovića. Ja ti zabranjujem da tako razgovaraš sa mnom! Supa je gotova, gospodin Iliću. Žedo, mire. E, završili smo! Ovo nije dobro, gospodin Iliću. Da vam što je nefali kod nas? Kod vas? Da. Ne, gospođice. Ja bih bio najveći nezahvalni kad bi se po najmanje poželio. Zaista? Da. Oh.
ovih dana se vraćate kući potišteni i tužni. Slabo se javljate. Znate, mene su majka i ukućeni razmazili. Ja sam svoju hrvašću zavezana za kuću. Ja često sanjam o pažnji. Pa, želela bi da i vi budete nežni prema meni. Prema vama čovjek može gajiti samo nežnost. Hvala. Da, da. Dobro večer. Dobro večer. Sedite, sedite, gospodine Ilić. Da. Alo, je li tu tata? Idemo na neku večeru. Tamo će se govoriti o tome ko će ući u kabinet. Hoće li tata postati ministar? Danas mi je kralj poverio da se sprema da zemlji da nov liberalni ustav. Baš smo dugo, dugo pričali o tome, baš dugo. Je li tata, hoćeš li ti postati ministar? E pa zini, dete moje, da ti kažem. Znate, otac, da se Mile tetka Kati veri u Minhenu. Ma nemoj. I prosio Švabicu. Vidi. Tetka Kata hoće da se izvede od Minhenu. Zašto? Zato što je verio Švabicu, jeli? Jo, vidi, Derana, još nije školu svršio, već prosi devojku. A zašto, Kleopatra, ako se deca vole, Boga ti što da se ne uzme? Šijavane, brak je kod pametnih ljudi, pre svega vešt sporazum, smišljen ortakluk, gde svaka strana nosi određene koristi. Položaj, miras, familiju ili diplomu. A ljubav, mama! O, Bože, Bela, pa ja nisam protiv ljubavi. Ona dolazi sama po sebi, ali opet ponavljam, brak je pre svega akt ozbiljan, sračunat, da se primi onoliko koliko se daje. A šta vi mislite o tome, gospodine Iliću? Ne znam šta da vam kažem, gospođo. Za me brak neprirodna i nemoralna pojava. Ja sam za slobodnu ljubav. Ja o tom pitanju nisam ni mislio. U stvari, za mene brak i ne postoji. Kao pitanje. Ove se nešto izvlači. Bravo, gospodin Iliću, pa klamno je kad se dvoje vole. A svet, familija, rod, trice i kućine. Bela! Pa jeste! Trice i kućine! Na što onda ljubav, ako se računa koliko i pleski sne. Dete moje, dete moje. Pa čekaj, pa novac nije ni toliko dobar koliko se govori, ni toliko loš koliko se misli. Ja, treba ga prvo razumeti, a onda ga možeš imati. A Bog s tobom, tata, kako to govori? Kako govorim, kako govorim, dete moje, govorim onako kako osjećam. I treba živjeti tako da istinu uvek možeš reći. Idem, idem, Kleopatra, idem, dete moje, doviđenja. Doviđenja, doviđenja. Roman, ne zaboravio si šešir. Pa ponesi ga, Kleopatra. Mlade me! Doviđenja, Bela. Gospodin Vodomir Čev. Doviđenja. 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 Memete, izađe me. Tako bih rado pobegla od kuće. Ali ne mogu. Ne mogu jer sam svojom hrabrošću zavezana za kuću. Gospodin Ilić. Da? Jeste li vi srećni? Srećan? Ta je reč čudno zvoni u naše doba. Ali zašto me to pita? Ja nisam očekivala od njega ljubavne napitke. Već onu malo starinsku izjavu kojom se prosi ruka devojke. Zašto me to pitate, ha? Pa, meni je tako lepo ovdje u vašoj kući, sa vama. Stvarno? Da, da. Sam samo promašna, mala i lepa,
Iliću zalupa srce kad vide devojku tako blizu sebe. Udisao je miris njene kose, drhtao pred sjajem njenih zenica. Njena glava klonu. On se naže i potraži njena usta. Šta sam uradio? Ja sam ljuta na vas! Zašto? Zato što ste me poljubili! Tada jedan uzdah izdiže cele Beline grudi. Ona baci u visobe ruke, široki rukavi od bluze spadoše sa ramena, gole mišice blesnuše kroz lobu i ovo... Dete... Sakato... Razmaženo... Pretvori se u ženu... Odraslu, snažnu, razvijenu i potpunu. On je steže snažno, krčevito, ne misleći ništa. Hajdemo u moj sob. Propali smo ako nas primete. Niko nas neće videti. Bea, vratili smo se. Da se vidimo. Dođi mi jedne večeri. Ne govori gluposti. Čitala sam negdje da je ljubav slađa kad je mrak. Gledat ćemo zvezde. Ne si dušo, ne si rano. Za to vreme Višnja je pohađala časove. Čitala ruske knjige. Sedala u prve klupe da bi profesora čula što bolje. Hvatala je prigrač. Kao da sam ponovo rođena. Slobodno mogu doći kući, slobodno otići. Slobodno izabrati svoje društvo, slobodno iskazati svoju misao. Ja odlazim čim dobijem namještenje. A mogla bi još jednom da razmisliš? Nemoj, Višnjice. Nećemo više o tome. Ponekad pomislim da ćete svi otići i da ću ja na kraju ostati sama. Poželim čak da pozovem Čedomira. Zašto? Da se nije nešto desilo, Višnjice? Pa, juče sam prelazila preko Terazija. Da? Kada je prošao jedan državni fijaker s gumiranim točkovima. Dobro je. Pogledam u kola. Ne dopada mi se što se Bela voza po Beogradu tamo vamo s onim našim instruktorom. Čedomirom. Jes. U kolima je sedeo jednu devojku. On me video, pokušao je da okrene glavu na drugu stranu, ali nije prestao da gleda u mene. Stala sam kao nema, ukočena. Oboje su mladi. A znaš kakav je svet? Evo, baš me danas na sednici vlade pita Popović nije li nam šta rod bogati. Gle ti, Vidre Popovića! Molim te, Klevata. Čak ga i to interesuje, jeli? E, slušaj. Čedomir je ozbiljan mladić, čovek od poverenja i Beli se jako dopada. Ma šta to priča? Jeste! Pa čekaj, on daje časove u kući Matović. Da, da. To je njegova ćerka. Pa nikada mi nije rekao da ministar ima ćerku. Vere li Jovane sprema i para za svadbu? Pa buržoa! Pravi buržoa! Pa kakva svadba Kleopatra, pa Bela je još dete. Bela mi je teret na grudima. Kad je vidim onako hromu i nesrećnu, meni se srce cepa. Volela bi da je vidim srećnu i zbrinutu. Dobro, i ja, naravno. Slušaj, Jela, Čedomir je lepa prilika. Istina, siroma je, bez familije, ali mi smo tu.
Osim toga, nećemo morati da se brinemo zbog Miraza. Pa to, a to što su mladi? Pa ti reče Jovane nekom prilikom, kad se deca vole, neka se uzmu... Pa dobro, ako sam i rekao, ali šta ako se deca ne vole? Ma, dobro, Jovane, prepusti ti to meni. Ajde, vi se muškarci u to ne razumete. Dobro, samo neću skandal u kući Kleopatra, neću skandal u kući. Ma on je za mene mrtav. Pa šta bi mi falilo da sam ostala mala palanđanka ko što sam i bila? Pa šta to pričaš? Kako ti, palanđanka? On mi jeste otvorio nove vidike. Ali me ostavio. A ko je tu koga ostavio, jel? Pa ti si njega ostavila zbog svojih ideala u koje te je on uveo. On lijepo dobio priliku da postane ministarski zet i eto ga. Državni fijaker. Koliko ga voli, Manice. Koliko ga voli. Znam. Šta će sad biti sa mnom? Šta mene sad čeka? Šta će meni socijalizam? Šta će mi emancipacija ako ne bude bilo njega? Ma ne budi glupa! Pa ti nikakva drugačija ne bi ni mogla da budeš. To nema veze sa njim. Ali boli! Boli! Ali će proći! Pa jedna propala ljubav ne može uništiti tvoje uvjerenje. Dođi. Patit ćemo zajedno. Uz tebe sam. Srce se cepa, dušo mene, i život svoj smisao gubi. Kako se lako i noge sme, kako tad može da se ljubi, kad se izdaju ideali, zajednički što su bili, tad patnja. Ko svoj na svome, kad se izdaju ideali. Kako je lep taj karanfil. Jel? Pa uzmi ga kad ti se dopada. Lepo je vreme. Kažu da će se promeniti. Ja volim ovaj vazduh u predvečerje. Bolje da krenem. Udaćeš, Višnja. Hajdemo negdje zajedno. Da ne mogu. Hajde. Imam mnogo stvari da ti kažem. Hoćeš? Zar ne vidiš da su mi oči pune suza? Ako ostanem tu sa tobom, ne znam, brisnut ću u plač. Pa u redu i plakati. Evo i meni se plače. Ne, uplakat ćemo zajedno. Ali previše je lep dan da bismo plakali više. Hajde, pogledaj kako je lepa reka. Hajde.
Obala je bila kao prazno i žalosno polje. Prekriveno smrdljivom, sprženom travom. Već je bio mrak kada ju je Čedomir dopratio do kuće. Kao da se nismo dovoljno ispričali. Da, pač. Da. Pa... Pa hoćeš da se vratiš? Ne. Ali te radi ovo doba. Ovaj... Gazdević muž. Da. On je stolar, znaš. Radi u nekoj obližnjoj fabrici, dobro mu se plaća. U slobodno vreme voli da skija. Sve on to sam izradio. Evo, pogledaj ovaj stočić za pušenje. Nije li čitavo umjetničko delo? Da. Pa sedi tu. Ne, dobro mi je. Evo, puši. A ti pušiš? Jedna cigara s mene pa na usta, po društvu, ne škodi. Ne. Više, ti si umorna, ja ću da krenem. Nije to, nego... Ljutova cigara. Višnja približi svoje lice njegovom. Onositi miris njene kose. I spusti ruku na njeno ramo. Ona se strese. Ne reče ništa. Noć je ulazila u sobu kroz prozor. U tom trenutku on se seti Bele. I pored sve orgije, strasti, znači ni upoređenje između nas dve devojke. Ja sam dotad izbjegavala sva milovanja. I nije bilo lako izbjeći duboko osjećanje mrava, dok je Bela. Ona je tražila zadovoljstvo ne po osjećanju, nego po razumu. Poljubce je smatrala za šećer lemu, puckala jezikom, tražila... Još! Dotad se Višnja činila mladiću kao žena, drugarica, koja diže čovjeka na posao, sprema ga za velika djela. U njenim očima se pojavi jedan blažan sjaj. I suza za suzom poče da se niže, kao đerdan. Smatraju za mirna čoveka. Ja se nekad pitam da li u meni živi neki skriveni đavo. Još! Kako sam? Gagaj! Mi bismo mogli biti tako srećni, Iliću. Ali Ilić! Kao i svi ljudi koji traže od svoje sudbine više nego što im ona može dati,
Bežao je od svoje sreće, misleći da trči za njom. Za nekoliko trenutaka Ilić je ostao na ulici sam. Čedomire! Vidim, upali! U pauzi između mlade socijalistkinje i ministarske hujne setio se starog druga, a nisi se ni pitao jesam ja, kako sam ja, jesam dobar sam, jesam, treba li mi nešto? Imam nikoga! Imam nikoga! Pa imaš li koga? Kako ti to glupo pitanje, ja? Pa naravno da nemam! Joj, Marija! Bez! Šta je, Čedomire? Problem, ja? Muka! E pa nemoj da učiš toliko, Čedomire. Svet je glup. Ne priznaje pametnije od sebe. Marija, ne. Pa vidiš, ja ne mislim tako. Ja mislim da je svet veliki. Ja moram da uradim nešto. Da. Moram da napravim nešto. Mene čekaju velika dela. Ne mogu da primim da je čitava vaseljena stvorena radi gomile parka. Moje srce hoće sve. Hoću i rakije. Prodao sam neke stare pantalone, pa hoćeš da te častim. Da, žele ti rakije. Ne piješ rakiju? Mari? Ha, pa na, Marijane! Ja sam zaboravio, gospodin kod ministra pije samo konje. Moraš pit rakiju, Iliću. Ona jedina veseli naše žalostno doba. Opija, najbrže veseli. Ne marim da pijem, ali kad priđe tako svet mojih radosti, umoran i moli za mir, za smrt, za spasenje, pakao. Ja se svemu smejem, pa me sve i boli. I želeći da se sakrijem od srama, pijem! I zaželim da sam pijan novek. Tada ne vidim porok, društvo prečama. Tada ne vidim ni stid što sam i ja čovek. Čedomire! Da! Slušaj! Slušam! Slušaj, Čedomire! Ima da biramo između ovog dvoje. Ili ćemo da ubijemo svoje srce i da živimo ko starci. Ili ćemo umreti mladi slušajući svoje srce. Ja sam izabrao ovo drugo. A šta si ti izabrao? Ko je, jer ja? Ti ćeš da umreš mlad. Ti, Iliću, šta si izabrao? Biš. Ja volim biš. Ja, on voli višnju, voli. Rekao sam ti, Iliću, ti imaš duh romantičara, Iliće. Glup si! Glup si! Glup si! Nisam ja grub, Iliću. Ja poznajem život. Ja, grobar. Koliko si ih saranio danas? Osam. Je li bogat? Je li neko od bogat, a? Bogati ne umiru,
Ja vozim samo treću klasu. Eto i... Sinovi. Dođa. Stanovali su pod istim krovom, hranili se sa istom trpezom. I tako mu je tog dana nahrupila u sobu. Sergo! Bjela! Bjela! Šta je bjela tamo, Bjela? Ti si ovdje? Ajka je izašla u varoš. Bjela, drugi! Briga mi! Bjela, to nije tako. Ti se kompromituješ. Kuvajte mi se iz kuhine! Kuvarica ne sme da sucne. Imaš pismo od neke tišnje. Opa! Daj. Zagrli me. Daj. Pa ne stoji ti lepo kad si ozbiljan. Zagrli me! Majka, ti se razboljela? Moje se voljalo. Dođi, voljela bi. Da te vidi. Dođi, voljela bi da te vidi. Moje se voljalo. I pozdrav od Radoja. Ovo pismo piše. Moj morao, moj morao, moje se morao. Moj morao, moj morao, moje se morao. Dragi... Čego? Moram hitno da otputem kući. Mama je
kad si rano, što si modovano, kad si rano, kad si rano, što si modovano. Piši mi. Čedo! Piši. Piši. Što ti mene izbjegavaš? Ti si nešto hladna prema meni. Čini mi se ti ne izbjegavaš. Ne izbjegavam te, Radoje. Ti mene više ne voliš. Ti se ljutiš. Tiš, bila je samo ljubav u glavi. Ljubav, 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 ljubav. Dušo moja, nije ona u životu sve. Sve je tu da... Da jednog dana postaneš srećna majka, da proživiš korisno svoj dio života. Ja imam 8 ispita na vratu. 6! 6! Ba, dobro, 6 ispita na vratu imam. Glava mi bruji, hoću da prstam. Višnja, ja se nisam šalio. Časna riječ mi je svjedok. Ja ponavljam. Ne. Nemoj, molim te, Radoje. Ti voliš drugog? Da. Znam. Da. Ja mislim na tvoje ispite, ali neću da se prelažiš. Ostavi danas te knjige. Odmori se. Od Bože blagiga. Ima volim. Bela. Ja te volim. Ja te volim. Ja tebe mnogo volim. Ja tebe mnogo volim. Ja tebe najviše volim. Ja tebe najviše volim. Ona ga prisili da sedne i posadi mu se u krilo. Pod ruku joj dođe sveska nekog omladinskog lista. To je bilo u proleće rano. I u njoj prevedena pesma nekog grusa. To je bilo u brezovu, u hladu. Devojka obavi desnu ruku oko vrata svog Dragana. Tvala si srce nasmijano. Levo mi je pridržavala knjigu. Glavu si oborila mladu. Pa šta da recitovati? Dosta lepo. Ko govori? Na svu ljubav, na ju. Oči tvoje se postavila se tajno. Tvoj živote, tvoj šumo, pokoju, o mladosti, o ti sunce sjaj. Ta pesma uzbudiliću gomilu misli na prošlo proleće i na mene. On osjeti gotovo perverzan zanos u te smeže poezije, uspomena i prisustva devojke koja mu je nudila. Što mu ja nisam smela dati. Čitajte stihove još jedan. Devojka ponovi pesmu mirno, ne sluteći osjećaje koje je izazivala. Odgovor je svu ljubav moju. Oči tvoje se pustila si. Daj. Jer zgrabi knjigu, baci je ugao iza sebe i kao da je hteo utopiti svoje misli, on se predade zagrljaju koji je toliko izbjegavao. Njihove usne se dodirnuš, ramena se sastavila s ramenima, grudi upirale u grudi, ruke stezale grčevito. Poljubcu nije bilo kraja. Jedna krupna senka spusti se niz stepenište velike kuće, dodirnu šimšir, proklati se po kaldrmi, pa nastavi dalje u mrak. Tada se začu jedan šum na vratima. O, mladosti! I obrospije! Dva mlada stvora pogledaše se kao dva zločinca. Otvoriše usta da nešto reknu, ali niko ne reče ništa.
Lepa parada, gospodine Iliću. Niko ne reče ništa. Nisam se nadala da ćete tako izneveriti poverenje naše kuće. Da se tako vraća gostoprimstvo koje smo mu ukazali. Sramota mladi, gospodine. Mama! Ti da čudiš! Ti ćeš ocu dati računa. Ti više nisi moja kći. I to da dočekam u svojoj rođenoj kući. Tu! Grom vas palio od čoveka koga hlebom hranimo. Mama! Krasno, divno, devojko. Na koga se metnu nesrećnice? Hoćeš da svet pokazuje prstom na tebe, ljudi spore? Dosta! Hilić nije kriv ništa. Ti ga voliš, dakle? Da! Ja ga volim! Bože, Vela, ti si sasvim glavu izgubila. Mi se valimo. Ja da čekam. Ilić osjeti da je došlo ono jezivo što je očekivao. Ja da se volimo, Čedomire. Njegov pogled se prošeta od bele ka njenoj majici. Je li to istina, gospodine Ilić? Pa pade ponovo na devojku. Čedomire. Na prozorska okna, na zatvorena vrata kao ptica koja je tražila da se spasi. Mi se volimo, Čedomire. Je li to istina, gospodine Iliću? Bilo ti je jasnije, no ikad, da ne voliš tu devojku, pa si ipak prevalio. Da. Da. Da! Neka ste blagoslovena, deco moja. A ja ne verim što ću od sad postati baba. Ko bi se nadao od ovog sveca? Ko bi pomislio da tako može zavrteti mozak devojka? Boga mi Bela, pazi se dok nije. Ne puštaj ga daleko od sebe. Neću, mama. Sa? Aha. Hajde sad izvolite gore na posluženje. Daj ruku. Hajde, gospodine Iliću. Samo molim vas, neko mi ne reče ovako i veliki. Ja ću vam smisliti našto romantičnije. Nebo, proleće, veliki praznik. A da, dolazak Čedomirov k meni u crnom odelu. Aha, pa naravno otvor blagoslov. Prase na ražu. I paprike, mama. Naravno, i paprike, Bela. Je li to opet neka tvoja kombinacija, ženo? Bog s tobom. Šta Bog sa mnom? Šta Bog sa mnom, molim te? Jovan. Šta? Deca se vole već godinu dana pred našim nosem, a mi slepci kod očiju. Kako vole se? Pa Bela mi sve priznala. Šta ti je to Bela? Beli zavolela je Čedomira čim ga je videla. A posebno je se dopala njegova učenost i romantičan izgled. A on šta kaže? On je izjavio ljubav ovde u ovom salonu. Ovde? Da. Me služavka brisala prašinu, a ti se baktao oko onog tvog novog usta. Slušaj, ženo. Brak treba da bude rezultat slobodnog razmišljanja. Jeli, da tog mladića nije zasenio moj položaj, a? Ne. On na to ne treba da računa gotovo koliko ni ja. Ma ne, Jovane! Sve se to dogodilo pre nego što si postao ministar. Ministar? Ma kakav ministar? Ja se spremam da dam ostavku. A meni tu, danas se u Srbiji ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Ti meni ministar, molim te. Ajde, Boga ti ne sluti, Jovane. Pa tu ti je ustav. Državni savjet, ljubav naroda. Ljubav naroda, trice i kuće, slušajte, Kleopatra. Molim te, deca prvo treba da završe škole, treba da nađu neko sigurno uhlebljenje, treba da nađu siguran posao, pa onda neka uzme Belu, Boga mu, ako hoće. Pa dakle, ti se slažeš? A? Da, slažem se. Bolje da se kaju ranije nego kasnije. Sve to bi
svašta nešto je prođe. Kad hoće da menja Srbiju i svet, kad hoće, ona da dođe. Ja sve to hoću i dobiti moram i hoću da bude veliki čovek. I nisam hteo i nisam smeo da budem zemlja. Petrova vijenca, Mileva. A nema, Višnja, ali ti to ne pleteš kako treba. Daj da ti pomognem. Vidi šta si uradio. Nego, jel ti znaš da ne valja unositi vijenac u kuću? Pa ne valja, nego ga valja objesiti uveče na vrh kapije. Pa, ako ga preko noć nestane, onda ćeš se udati. O, Mileva, gad je. A ako ostane viziti na kapiji... E onda se nikad nećeš udati. Ma to si na glaždanje. Nema neba, postoji samo atmosfera planete. Sunčev sistem, materija, energija. A Višnja? Višnja će se udati za mene, jel tako Višnjice? Nema pisma. A mora da ima i pismo za mene. Nema pisma. Višnja je otvorila novine. Mirišu na Beograd. Bojmo bravo, bojmo bravo, moje selo bravo. Bojmo bravo, bojmo bravo, moje selo bravo. Beograđani su se kao i uvijek žalili na vrućinu, na prašinu, na velike cijene. Zašto ne piše ni jedne jedine reči? U tom trenutku njen se pogled... Šta? Njen se pogled sledi. Nalazila se ova bilješka. A sad iznenađenje. Bela, čiji gospodina Jovana Matovića, ministra zemljoradnje? Ti voliš Francusku. Venčala se jutro su ovdašnjoj sabornoj crkvi se gospodinom Čedomirom Ilićem. Svršenim filozofom. Da, volim. Da?
Tati, shvatim da sutra putujemo. Kuda putujemo? Bali, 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 Bali. Dela. U Pariz, zete, u Pariz. I dobit ćeš državnu stipendiju. Strašno je ponosno što si završio bez jedne četvorke. To još, hvala, nikome nije uspjelo na velikoj školi. Čestitam mladencima. Oj, coko, coko, crno oko, crvena jabuko, vidi, pitaj na majka ti, oće li te dati? Udarac je došao tako iznenada. Bio je tako jak, surov, da ona ne osjeti odnos u njegovu težini. Posle prve zabune, obuze i ljutnje, baci novine na pod. Zatim ih ponovo uzme i poče čitati redove štampanih slova koja su rasle. Aj, čestitamo mladencima. Debljala. Mladencima. Udvajala. Aj, čestitamo mladencima. Mladencima. Bednik. Pa bez jedne jedine reči. Ko da nisam živa. A on je još živ. Paris aime la ville de l'amour, Champs-Élysées et la boulevard de lumière. L'amour est la lumière, s'errant toujours à Paris. Paris! Paris, Paris! Et la ville de l'amour, Champs-Élysées! Et la boulevard de lumière, l'amour et la lumière seront toujours à Paris. Seront toujours à Paris. Bonsoir, mon amour. Mon baguette et tout croissant. Gela, šta ti je? Pa Bogu, živiš tu najljepšem gradu na svetu, da ti se stalo ne raspoložio. Ma rekla sam ti 100 puta da je meni ovdje užasno dosadno. Ne znam francuski. Pročitam francuski. Čami. Samo pišem. O, Bela, toliko muzeja, pa pozorišta, ulice pune sveta, Bela. Ja ne mogu da idem nigde sam. Osjećam se sigurno. Šta da radi, ja sam tu čitav dan u biblioteki Nacional France, radim svoj doktorski rad, studiram na Sorboni i nemam vremena da tebe vodim po Parizu. Ja sam se strašno žala kući, majke. Ovo je francuski splačeni, ne mogu više da vidim u očima. Noć je sanje tato. Oj, coko, coko, crno oko, rumena, naput. Če se da papiče? Znaš, one kisele papike što smo jeli na svatbi. Jesi li kupio papike? Bela, u Parizu ne postoje kisele papike. Razumeš? Kako? Veruj mi, ja sam svuda tražio, veruj. Stalo zajedno, ti, Bežu, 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 pa stalo!
Bela, tata je umro. Aj, kralj je ubijen. Fakultet, samo ne znam zašto. Šta mi vredi što sam žena na univerzitetu kad mi zakon kaže da sam slabiji pol? Šta ti misliš o tome da kreneš sa mnom na selo? Tamo gdje idem je bogato selo pored Mlada. I nova je škola. Pa plemenito nam je zanimanje, Višnja. I bit ćemo zajedno. Hvala što pratite kanal.
Brod je plovio Dunavom. Beograd je kao more. Mislila je Višnja. Ali što se Parobrod više približavao tom gradu, radost se sušila u njenom srcu. Obuzimala je neka bojaza. Kao jeza. Svuda. Svuda, samo ne u Beograd. Ti si došla u njega vesela kao srna. Otišla si sa iščupanim srcem. Šta sad opet tražiš? Sentimentalna sam malo. A, pa dokle ćemo biti sentimentalne, draga moja? To sad nije više u modi, znaš? Osjećam se kao da je Beograd moje mesto. Da. Znaš šta? Idem malo da prošetam. Hoćeš da idem sa tobom? Neka, neka, sama ću. Sigurna si? Sama ću. Volela sam tu ulicu, knez Mihajlova je bila moja slabost. Na licima ni umora, na licima ni briga. Tu i tamo dve nove kuće i izlozi. Nostalgijom probijaša koji se svome kraju vraća. Leđe sam zagla glavu, borela nisko. Na satu izbija osam. U zabačenoj ulici čovek korača ćutke i izgleda kao senka. Rekla sam se! Nisakva bi tema ja u lice, ali poznala bi da me šilja kruku. Sreće mu bolje. I korača sve prve, ne da u misu bare i sve se kliza. Sama je velika i tu je korake. Prila se bliže i bliže, bliže i bliže, bliže i bliže. Još jedan.
pa ti si bez umbrela. Dopusti mi. Nisu prolećne kiše opasne. Zatim... Zatim? Pa ja sam već pokisla i... I svak od nas ima svoj put. Ne govorim tako više. Znaš da bi bilo bolje da se nikad nismo upoznali. Ja valjda da ti mene više ne voliš, Višnja. Kako si? Gde radi? U gimnaziji. Predajem latinski. A ti? A ja? Ma... Pa ja ću na tramvaj. Višnja, ja te neću pustiti dok mi ne obećaš da ćemo se ponovo vidjeti. Šta imamo da kažemo još jedno drugo? Pa imam da ti kažem neke stvari koje mi leže na srcu, koje ti moram reći, Višnja. Pa ne. Molim te, Višnja, se treba ovdje od tri. Pa neću te da mi reći. Višnja, tri. Evo mi kraja. Ali tramvaja, on je odlazio. Gdje si bio? Bela. Leba ti, Bela, ne moraš ovdje više. Jučer oko 5 časova Miće Živković nadničar udario se... Gdje si bio? Šetao sam. I razmišljao. Mislio sam na tebe. Laž! Lažem. Mislio si na mene! Koliko na smrt moga tate! Ja ću umreti ako ostane na mene. Juče oko 5 časova Mića Živković nadmičar udario se nekoliko puta pero da sam mu namjeri da se ubije. Za novine izjavio da mu je dosadio život. Ajmo u park, Bela. Jesi li ti normalan? Ajmo u park, molim te, Bela. Molim te. Samo ti i ja. Samo ti i ja. Šeta mi je. Pričali smo o ovome. Počet ćemo sve iz početka, Bela. Bela, ja ću ti umreti ako ste me moli. Ja neću. Neću ti. Ja živa neću. A mi tu ne možeš odresti. Inače moj ja ostavim četak pravi. To je mogu. Šta se sad ovdje dešava? Ma, ništa. To opet je počeo. Francuska pa Francuska. Šta? Opet mi gospodin u Pariz. Pa uhvati zete pa idi sam. Ako možeš. Samo ne znam se kojim parama ćeš. Boga mi sa našim nećeš. Gospođo, ja sam jedini koji prima platu u mojoj kući. Jaka ti je plata gimnazijskog učitelja? Pa dobro, pošto ste vi tako uticajni, gospođo Kleopatra, zašto mi niste našli bolje? Vidi trsnika. S
Samo da znaš da sam danas vidjela direktora. Ozbiljno se brine za tvoj ostanak u državnoj službi. Ja? Da. Ja se ne. Brineš li se bar za mene? Kako ti misliš da mi živimo? Kao sam normalan svijet, bilo. Siromačno. Ne. To ne priliči našem rangu. Ovo je ministarska kuća. Jak ti rang. Uvalio si se ovdje na stan i na hranu. Lažete. Pa i na bračnu službu. Lažete. Rentu ne plaća, živiš ovdje. Lažete. To ti je kao miraz od 50.000. Ne zahvali te! Lažete! Majke, bravo! Lažete, se lažete. Ja vama ne vjerujem ni jedne reči. Istrije nam svijava. Stari, prilazili meni kao žrtvi, kao boja prolaznosti stvari. I krajnje vreme da napustiš ministarsku kuću. Jebala te ministarska kuća. I šta ćemo sada? Pa ostani kod mene koliko god želiš. I da te otpuste iz službe, snaći ćemo se. Pa ipak smo mi beogradske sirotinje. Šta ti je, Čedomir? Šta ti je, šta drhtiš, Čedomir? Sreo sam višnju. Koga? Višnju, moju višnju. Iz Čačka? Višnju Lazarević. Ma mani se toga, Čedomire. Taj slučajni susret po kišnom vremenu, kao da mi je ulio malo svetlosti zarija. Ja je moram ponovo vidjeti. Čedomire, okani se toga. Moj život zavr!
zavisi od toga. Ja ću sutra otići na zakazano mjesto u 3. Iako ona neće doći. Dragi moj, Čedomire, ako ti od toga zavisi život, onda idi sutra na zakazano mjesto u 3. Da, ali ona neće doći. Pa doći! Neće doći! Doći će! Viš! Pa gdje si ti dosad? Bila sam na skupštini, svuda sam te tražila. Niđe te nije bilo. Znaš ti uopšte koliko ima sati? Pa izvini. Nisam namjerno. Nema ti šta da se izvinjavaš. Ti si ođe slobodna. O Bože. Nego me je strah bilo za tebe. Ah. Razgledala sam malo prestonicu. Koliko se promijenila. Pa sam se zamenila. Si meni nešto nevesela. Zašto nevesela? Ja znam gdje si ti bila. Ne pokušavaj da mi poričeš. Šta hoćeš time da kažeš? Lutala si sama Beogradom. I vratila se nesrećnija nego što si bila. Jer ti misliš da sam ja slijepa? Višnja. Mora se imati snage. I prekinuti. O, sa čim prekinuti? Posebno kad je u pitanju stara ljubav. Ko hoće ponovno da se vidi? I hoćeš da ideš? Ma nema svrhe, pa. On je oženjen. Ta devojka, ona njega, ona njega sigurno voli. Molim te, nemoj da ideš. Ma neću, neću. Ali znaš kako smo mogli biti srećni? A da li bi ti ikada bila srećna kao domaćica? Jel? Dok on uči nauke, ti bi bila srećna. Ovako je bolje. Svoj si čovjek, zarađuješ svoj ljep. Ma, znam. Znam, nego be. Mislila sam da je prošlo, a ono i dalje boli. Ponekad pomislim da nemam nikog. Imaš mene. Gospođice Višnja! Zarija, pa otkud sad vi? I jedva sam vas našao. Ne znam, hoćete nešto da popijete? Ja? Ja ne pijem. Došao sam zbog Čedomira. E pa niste morali. Morao sam. Višnja, vi se morate vidjeti sutra sa njim u 3. Vi ste izuzetno drski. Možda. Možda mi je samo stalo do prijatelja. Višnje, morate otići sutra na taj sastanak u 3. Jedino ga vi možete spasiti. Neka ga spašava žena i brak. Napustio ih je večeras, nakon što je sreo vas. A napustio je Matović i kao što je i mene. To je njemu karakter. Sada je kod mene, Višnja. Vi ne znate kroz šta je on sve prošao. A možda ona i ne želi da zna. Ja volim Čedomira. Sigurno, ne onoliko koliko gospođa
gospođica Višnja, ali u braku nije išlo. Stalno su se svađali, Bela nije voljela Pariz. Bela je voljela kisele paprike svoje majke i svađali su se zato što je on voljela Pariz. E onda je stigla vest da je stari Matović umro. Pa eto, i ministri su ljudi! Gospođa mu je sredila da se oduzme stipendija i on je morao da se vrati u Beograd, da se zaposli u gimnaziju. Njega ta gimnazija mnogo ubija. Jako je nesrećan. Žao mi je zbog njega. Ako vam je žao, idite sutra na taj sastanak u 3. Jedino ga vi možete spasiti. Pa nije ona humanitarno društvo da ga spašava, molim vas! I još jednom, samo! Oprostite. Još jednom, samo. O, da mi je tići ispod života svet umrlih nada. Još jednom samo da mi je ići prostorom snova pod vidikom jada. Potajna slabost i žudnja ka sreći, skrivene misli u boji ljubavi i njen pogled. Nekad sve što znade reći, još jednom samo daj da se javi. Višnja, u 3. Tri, viš. Višnja. Je došla tačno. Baš kad su kazaljke na jednoj obriženoj časovničarskoj radnji pokazali 3. Ilić joj priđe. Sa čežnjom. I sa strahom. Ej! Kuda će? A kuda hoćeš? Možemo u šef. Ajde! Kreni. Ulici sam te videla prvi put sa tvojom budućom ženom. Čedomir, i dalje ćuti. Da, i dalje ćeš da ćutiš o tome. Kako ti je na selu? Dobro mi je na selu. Imam puno vremena, čitam, posmatram, razmišljam, učim decu. I ti si srećan? Pa na sreću retko mislim, ali... Ali sam zadovoljna. Pa i to je sreća. Neka vrsta sreće. Danas je malo zadovoljnih ljudi. Retki su kao bele vrane. I šta? Otkad smo se rastali, mene tera nikad nesreća. Ali meni ništa nije pravo. Svi me buni. Niko me ne voli. Sam sam. Pa posle ovih vremena doći će bolje. A dotle? Dotle, bori se!
Borba za opstanak usavršava, oplemenjuje. Fraze. Fraze, mislim, fraze. Sad ti preteruješ. Izmenila si se. Strahovito si se izmenila. Da. Ostarila sam. Jel dolaziš češće ovamo? Da. Da, ne. Ne, ovdje švabe neke love, ja ne volim love. Švabe. Daj mi tvoju ruku. Či da budeš moja žena? Zašto mi to nisi ranije rekao? Teo sam. Jel se sjećaš onog dana kad ti si nosila neki veliki cvet? Karanfil. Teo sam, ali... Da, ali dockan je. A tvoja žena je još uvek tvoja. Ne. Brakorazvodna parnica je pokrenuta, taj brak će se raskinuti, to je gotovo. A da ponovimo celu našu istoriju od početka. Da. A napustit ćemo Srbiju, Beograd. Otići ćemo u Rusiju, u Bugarsku, u Crnu Goru. Naš će biti ceo svet. Ja ću prodavati šećerlemu i perece i... A šta mari to, ha? Ako ti budeš moja žena, ja ću biti bolji čovjek. To se događa samo u dramama i romanima. Ili će se učiniti tako blizu, tako prisan. Nije osjećala pred njim nikakvog stida. Htjela je da mu se voda tu odmah na toj prostranoj poljani. Čedo! Osjeti bol, gotovo fizički, onaj isti bol koji je osjetila kad je uzeo prvi poljubac. Mi se nećemo više vidjeti. Molim. S Bogom. Danas je po 5 časova. Miće Živković nadvečer. Pokušao sebi da odađe u život, udarići se nekoliko puta heroizom. No i ne kažu da mu je dosadio život. Da li je to bio slučaj? Je li zaista neka viša sila upravlja našim mislima?
ali te iste noći sanjala sam da se udajem za Čedomira. Anice!
Thank you.
brzo teći ko ne mogu. Thank you.